radili sad u toku? U toku ću za kopanje zatezne grede. Razmeravate? Da, razmeravam da kopa oko 12 treba da dođe. Skip. A posle toga šta sledi? Sledi šalovanje te zatezne grede, jer ide 30 cm iznad zemlje. Beton. I dole u zemlji 30-60. Tigarinko radi? Da, Tigarinko. Koliko će radnika otprilike ovde raditi? Ovo je sad priprema? Priprema. Pa do sad smo radili četvorice, sad dvojice odoše, imaju neke obaveze danas, a od ponedeljak planiraju oko 7-8 radnika tu da budu non stop. Dobro, sreća rad. Hvala. Šta će sve to da bude? Igralište za decu.